Dobar dan, deco. Na današnjem času pisat ćemo četvrti školski pismeni zadatak iz srpskog jezika. Za današnji čas potrebni su vam vežbanka, hemijska olovka, inspiracija, znanje. Pismeni zadaci služe učenicima da izraze svoje misli, svoje potrebe i osjećanja na zadate teme. Zato pustite inspiraciju neka vas vodi i iskažite svoje stavove i svoje razmišljanja. Četvrti školski pismeni zadatak. Podsjetimo se pravila koja važe prilikom pisanja pismenog zadatka iz srpskog jezika. Sadržaj. Važno je kako obrađujete temu, da li se pridržavate teme, da li iznosite činjenice i obrazlažete. Kompozicija. Svaki pismeni zadatak ima svoju formu. Moramo ispoštovati formu i podeliti pismeni zadatak na tri dela. To su uvod, razrada i zaključak. Pravopis. Poštujemo pravopisna pravila pri pisanju, vodimo računa o upotrebi velikog slova, o spojenom i odvojenom pisanju reči, upotrebi rečice ne, pisanju prisvojnih prideva. Gramatička pravila. Pravilna upotreba padeža, zatim pravilna upotreba slaganja, imenica i prideva, subjekta i predikata, zato izbegavamo duge rečenice da ne bismo pravili gramatičke greške. Urednost i rukopis. Pišemo čitko, jasno, pisanim slovima. Nemojte žvrljati, šarati, precrtavati. Četvrti školski pismeni zadatak iz srpskog jezika. U vežbanci pišemo na levoj strani, u levom uglu napisat ćemo datum kada je pismeni zadatak rađen, zatim pišemo naslov, od naslova bi trebalo preskočiti dva reda i početi sa pisanjem u trećem, da bi bilo preglednije. Pisanje je jedno veliko istraživanje i upoznavanje sveta oko sebe. Pustite mašti neka vas vodi. Govorom izražavamo svoje misli. Prvi uslov za jasno i pravilno pisanje je jasna misao. Dakle, neka se prvo vaše misli srede, neka se slože i onda ih pustite neka izađu na papir. Važno je da ne razmišljate o tome što ste vremenski ograničeni. Umetnost ne treba forsirati, a opušten mozak bolje razmišlja. Još jednom ćemo pomenuti kompoziciju pismenog zadatka. Naslov, dakle, pišemo na početku. Pismeni zadatak treba da sadrži uvod, razradu i zaključak. Moramo jasno odvojiti razradu od uvoda i zaključak od razrade. Dakle, razradu i zaključak uvek počinjemo u novom redu. Oblici novinarskog izražavanja.
Na prethodnom času pominjali smo oblike novinarskog izražavanja kojih smo se podsjećali. U pitanju su obaveštenje, vest, izveštaj. Na prethodnom času, dakle, učili smo o njihovim odlikama, pa ćemo i danas malo da se podsjetimo. Da bismo ono što je naučeno primenili u praksi, vaš je zadatak da sledeći tekst povežete sa oblikom izražavanja. Znači, bit će vaš zadatak da razmislite da li je ovo što pročitam obaveštenje, vest ili izveštaj. Učenici osnovne škole Vuk Karadžić u Vranju u saradnji sa nastavnicima, direktorkom i gradskom upravom organizovali su humanitarnu akciju za pomoć deci oboleloj od autizma. Akcija je održana 15. i 16. aprila 2021. godine u prostorijama škole i na gradskom trgu. Prvog dana organizovano je druženje dece sa teritorije grada i prijateljska nadmetanja u slikanju, vajanju i pisanju. Najbolji radovi nagrađeni su diplomama. Deca su imala prilike da se druže sa vranskim piscima i pesnicima koji su nas svojim pričama i stihovima vratili u neka lepša vremena. Sledećeg dana je na gradskom trgu održan šareni vašar, na kom su se izlagali radovi dece obolele od autizma. Bilo je tu predivnih crteža, raznobojnih perli i narukvica, obojenih šoljica i tanjira, ukrašenih marama i torbi. Sva ta mala umetnička dela napravile su vešte ruke i velika srca. Broj posetilaca vašara bio je neočekivano veliki. Osmesi na licima naših heroja bili su dokaz da je akcija uspešno završena. Predstavnica učeničkog parlamenta osnovne škole Vuk Karadžić, Sara Popović, izjavila je da je ponosna na drugove koji su pokazali svoju humanost, kreativnost i dobru volju da pomognu. Dodala je da ovo nije prva akcija koju parlament osnovne škole Vuk Karadžić organizuje, a da svakako neće biti ni poslednja. Da razmislimo dakle. Koji je ovo oblik izražavanja? Da li je ovo obaveštenje? Nije. Dakle, u ovom tekstu nikoga ne obaveštavamo ni o čemu. Ovo definitivno nije obaveštenje. Da li je vest? Nije. Zašto? Pa pored onih pet pitanja na koje vest odgovara, ovdje imamo još nekoliko detalja, dodatnih informacija. Imamo i jednu parafrazu. Tako da ovo nije vest, nego je definitivno izveštaj. Znamo da izveštaj odgovara na pet pitanja. Sada ćemo proveriti da li smo u ovom tekstu i mi odgovorili na ta pitanja. Ko? Učenici osnovne škole Vuk Karadžić u saradnji sa nastavnicima, direktorkom i gradskom upravom. Šta? Organizovali su humanitarnu akciju za pomoć deci oboleloj od autizma. Gde? U prostorijama škole i na gradskom trgu. Kad? 15. i 16. aprila 2021. godine. Kako? Deca su se družila, nadmetala, takmičila u slikanju, vajanju i pisanju i održan je šareni vašar na kome su se izlagali radovi dece obolele od autizma. Pored toga što smo odgovarili na ovih pet pitanja, dali smo i dodatne informacije šta se sve nalazilo na vašaru, da su tu bili divni crteži, perle, narukvice i sl. Da je broj posetilaca bio neočekivano veliki, da su naši heroji na kraju bili veoma srećni i imamo jednu parafrazu.
kada predstavnica učeničkog parlamenta izjavljuje da je veoma ponosna što je akcija uspela i da ovo svakako neće biti poslednja akcija. Znači, definitivno je ovo izveštaj. Da vidimo sledeći tekst. Takođe ćemo povezati, vidimo da li je izveštaj, vest ili obaveštenje. U 11 časova registrovan je zemljotres magnitude 3,6 jedinica Richterove skale u okolini Kragujevca, navodi se na sajtu Republičkog seizmološkog zavoda. Zemljotresi ovakvog intenziteta mogu izazvati vrlo mala oštećenja na objektima u epicentralnoj zoni. Da vidimo šta bi ovo moglo da bude. Da li je ovo izveštaj? Ne. Definitivno nije, ovde nemamo nikakve dodatne informacije, nemamo nikakav citat, parafrazu, neke dodatne detalje, znači ovo nije izveštaj. Nije ni obaveštenje. Ovde nikog ne obaveštavamo, ni o čemu ne pozivamo, dakle ovo nije obaveštenje, u pitanju je vest. Da proverimo. Da li smo odgovorili na onih pet pitanja? Ko? Republički seizmološki zavod. Šta? Registrovao je zemljotres magnitude 3,6 jedinica Richterove skale. Gde? U okolini Kragujevca. Kad? U 11 časova. Kako? Pošto je jačine 3,6 jedinica Richterove skale, on ne izaziva oštećenja na objektima u epicentralnoj zoni. Eto, odgovorili smo i na pet pitanja, znači definitivno je u pitanju vest. Da pogledamo i treći tekst. Poštovani sugrađani, obaveštavamo vas da će sutra od 10 do 12 časova zbog kvara na vodovodnoj mreži bez vode biti stanovnici Lenjinove ulice i ulice Bore Stankovića. Hvala na razumevanju. S poštovanjem, javno preduzeće Vodovod Vranje. Da proverimo koji je ovo oblik izražavanja. Vest nije. Ovo znači nije nikakva vest, nije ništa aktuelno, zanimljivo, značajno. Nije ni izveštaj, prvo previše je kratko da bi bilo izveštaj, drugo također ne odgovara na onih pet pitanja i nema nikakvih dodatnih detalja. Dakle, ovo je obaveštenje. Da pogledamo da li smo ispoštovali formu obaveštenja. Evo na samom početku imamo obraćanje, poštovani sugrađani, sa zapetom na kraju. Obaveštavamo vas. Pa odgovaramo na onih tri pitanja. Kada? Sutra od 10 do 12 časova. Gde? U Lenjinovoj ulici i ulici Bore Stankovića. Šta? Biti bez vode stanovnici zbog kvara na vodovodnoj mreži. Znači, odgovorili smo na ta tri pitanja. Na kraju imamo zahvaljenje. Zbog razumevanja, hvala na razumevanju. S poštovanjem i potpis. Dakle, ovo je forma obaveštenja. Idemo dalje. Preporuka za četvrti pismeni zadatak. Na današnjem pismenom zadatku preporuka je da se nađe izveštaj. Podsjetimo se odlika izveštaja. Izveštaj je jedan od najzastupljenijih oblika novinarskog izražavanja. Izveštaj predstavlja proširenu vest. Pored toga što odgovara na pitanja ko, šta, gde, kada i kako, izveštaj donosi više detalja o nekom događaju, pruža dodatne podatke.
U izveštaju se citiraju ili parafraziraju osobe koje su prisustvovale ili učestvovale u nekom događaju. Citat je deo tuđeg teksta ili govora koji se prenosi doslovno, od reči do reči. Parafraza je na drugačiji način izrečena neka već izrečena ili formulisana misao. Vidimo pitanja sa strane. Ko, šta, gde, kada, kako. Pitanja koja se postavljaju su ista kao i za vest, ali izveštaj se piše sa više detalja nego vest. On treba da bude nov, aktuelan, istinit, važan, zanimljiv i ne sme biti sažet. Izveštaj se drugačije naziva proširena vest. Ako budemo navodili događaj uz lični komentar, onda to više nije ni vest, ni izveštaj, već je reč o članku ili reportaži. Obavezno moramo, kada napišemo izveštaj, da navedemo svoje ime i prezime. Dakle, on treba da bude nov, to znači da treba da opišete neki nedavni događaj, aktuelan, dakle nešto što je interesantno ili većem broju ljudi poznato, istinit, dakle treba da se stvarno dogodilo to o čemu pišete, važan, dakle da je važan za vas i za neki određeni broj ljudi, zanimljiv, da naravno to čemu izveštavate bude interesantno, da bi zainteresovalo čitaoce da nastave sa čitanjem i ne sme biti sažet. Znači, nemojte štedeti reči, slobodno, što više detalja, sve što ste više zapamtili o tom događaju, napišite. Samo nemojte davati lični komentar, jer onda to više neće biti izveštaj. Izveštaj možemo pisati o bilo kom događaju. Kulturna dešavanja. Brojna su kulturna dešavanja po gradovima, u pozorištima, bioskopima, školama, na trgovima, u opštini i tako dalje. Znači, mnoga su kulturna dešavanja o kojima treba izvestiti javnost. Sportski događaj. Naravno, utakmice se igraju gotovo svakodnevno na gradskim stadionima, na gradskim terenima, igralištima, u školskom dvorištu. Znači, sporta ima svuda oko nas i jako je interesantno izveštavati o nekom sportskom događaju, naravno na kom ste bili, gde ste bili prisutni. Humanitarne organizacije. U Srbiji se stalno organizuju humanitarne akcije, što je jako lepo i što treba ispratiti, tako da ne lepo izveštavati o tome koja humanitarna organizacija organizovala akciju, kome se pomoglo, iz čega su se sastojale aktivnosti i to možete izgleda kao jedan veoma lep izveštaj. Ekskurzije, izleti. Putovanja svakako su veoma interesantna sama po sebi, još ako imaju edukativni karakter, onda je još primamljivije za pisanje i izveštavanje. Ekskurzije sa školom ili izleti sa odeljenjem, sa nastavnicima mogu lepo izgledati u izveštaju i može se napraviti potpun izveštaj kada se ekskurzije ili izleti opisuju. Ekološke akcije. Znamo svi koliko je danas važno da čuvamo prirodu i zdravlje prirode, te su ove ekološke akcije sve češće, što me posebno raduje. Tako da ako ste imali prilike da učestvujete u nekoj takvoj akciji, izveštaj možete napisati o tome.
Razmislite koji biste događaj voleli da opišete. Da li ste nedavno prisustvovali nekoj manifestaciji u pozorištu, školi, gradu? Razmislite da li ste možda bili na nekoj predstavi ili se održala neki koncert u gradu, bilo da je u pozorištu ili na gradskom trgu ili u hali. Da li se u školi organizovala neka priredba, proslava? Ste prisustvovali možda nekoj književnoj večeri, nekom recitalu? Či razmislite da li ste nedavno prisustvovali nekoj manifestaciji? Da vidimo dalje. Da li ste učestvovali u nekoj humanitarnoj akciji? Kao što malo pre pomenuh, u Srbiji se sve češće organizuju humanitarne akcije, pa možda ste i vi prisustvovali i učestvovali u jednoj od njih. Možete lepo sastaviti izveštaj o tome kome je u humanitarnoj organizaciji, kome se pomoglo, kakav je koncept organizacije bio, da li je bila uspešna, da li su se sredstva prikupila i tako dalje. Možda ste sa odeljenjem i nastavnicima posetili neku kulturnu ustanovu ili obišli važan lokalitet u gradu. Dakle, ne mora samo ekskurzija da se o ekskurziji izveštava. Ako ste bili negde van grada, možete naravno pisati i ako ste posetili neki važan lokalitet u vašem gradu. Svaki grad ima svoju istoriju, svaki grad krase njegove kulturne ustanove ili važni lokaliteti, pa možete podeliti sa ostalima izveštaj o tome kako ste se tamo proveli i šta ste to lepo videli i naučili. Gledali ste važnu utakmicu na gradskom stadionu ili na školskom terenu? Či razmislite da li ste skoro prisustvovali nekom sportskom događaju, nekom važnom meču, bilo da je u gradu, bilo u školi? Možete o tome napisati izveštaj. Učestvovali ste u ekološkoj akciji kako biste zaštitili prirodu? Ako jeste, to bi bilo stvarno divno, pomoglo bi našoj prirodi, a i pomoglo bi vama za pismeni zadatak, jer u izveštaju možete detaljno opisati u čemu se sastojala ta akcija i kako ste se tog dana proveli. Osmislite svoj izveštaj. Pustite mašti neka vas vodi, prisetite se nedavnih događaja koji su vredni pažnje, koji biste želeli da opišete, a učestvovali ste u njima. Odgovorite na onih 5 pitanja: ko, gde, kad, šta i kako. Još možete naravno proširiti i neka to bude vaš izveštaj. Vaš način, oblik novinarskog izražavanja. Neka sećanje na lepe događaje slobodno izađe na papir. Dakle, pustite sećanja, pustite svoje misli, neka lete, neka se prvo same smire. Kada ih lepo upakujete, pustite ih neka izađu na papir i napravit ćete jedan odličan izveštaj. Budite precizni i jasni. Dakle, tema je prilično jasna i konkretna, nemojte previše lutati, držite se forme, nemojte koristiti preduge rečenice ili da previše kitite rad korišćenjem epiteta, atributa, znači budite precizni, jasni, neka rečenice budu jednostavne, kratke, pustite, dakle, mašti na volju i precizno opišite jedan događaj. Kada završite sa pisanjem, obavezno pročitajte rad. Ovo je vrlo važno. U pisanju nekad i ne primetimo da se potkrala neka greška, pa na kraju kada sve završimo, uzmite svoj rad i pročitajte ga polako, detaljno,
Ukoliko naiđete na grešku koju ste nesvesno u pisanju napravili, sada ćete imati prilike da je ispravite i taman ćete objektivno iz daleka pogledati svoj rad i proceniti koliko vam se dopada. Nadam se da vam je današnji čas bio od koristi, da ste se podsjetili nekih bitnih stvari. Hvala vam na pažnji. Doviđenja.